A šta da kažem? Pa ništa, on je magnet za žene i šta da kažem? Nije ona prešla, ja od... Privlači ih kao magnet. Ja je maršla iz stolca. Maju! Nemojte sad pričati da je ona prešla, ja Ali je rekao da bi maršnula je, pa ja rekla ja je maršnula, sam me neću uđi. Rekla da samo možda da bi se za nje udala. A šta se I ja sam to maršla, ja ću sam mjesta, si mi prećerom pitao proće, nešto? ja Ne udala znam, mi što sam prećerom. uspela. Pa uveć i tebi zmaja. Maršnula, ja. A, ispričana priča, Svaku gotovo, ja joj ne maršlu, pričam. tako Kako sad si, samo što si došla iz... Pa čovek se naljutio na mene. Naljutio se zmaj tako da ne želi To više... se neću naljutiti koja bi god mene pocijelila, jer ja imam bolji alat od njega i mogu bolje te opremiti od njega. Pa nije I što ćete mene ponižavati? Nek nađe koja buduće moja sobstvena žena koja ima čer samo. Rekao sam je 3,5 godina živjela. Nađi mlađeg, bolje jebača od mene i slobodno se na moje oči jebi. Ali ako odreš koškarta, isište na komade, isiko bi. Ja bi te visiko na komade, kad ti hoćeš koškarta. Ja sam bolji jebač, ja bolji kurac imam, ja bolji sluša imam. Hoću kladion, za ovu televiziju, hipoteku i manje. A ti mene pacijenti, ja te ubije. 5 meseci nisi jebao. Koja se udala Kako si za to mene? jebao? Nek nađe boljeg jebača, boljeg junaka, boljeg momka, boljeg domaćina, sa boljim autom, sa više para. I nek me prevari. A prevariti me sa neimalcom, sa fukarom, sa oštoparom, sa beskućnikom, sa klošarom, sa uliganom, otić koji nema ni stana, ni kuće, ni kućišta, i koji ima lošiji kurac i koji lošije jebe, ja bi je ubio. I nećeš me pacijenti, mene pacijenti niko neće, neće niko nadane. Ja sam Zmaj, ja sam nebi jebač na Balkanu i za ovu televiziju snimit ću porno film džabe. Dok sam još u snazi, za televiziju džabe. Nek me vode u Hollywood, nek me vode u Los Angeles. Ali ti se hvališ ove sede pored mene. Ti se hvališ Ja sam ti je joće nosati. Što će mi ona? Što će ona? Da ona mene lagodi, da ja ga idem lagano. Ti se hvališ Stepen, slušam na svoje mjesto. Ti se hvališ ove kod mene. Smaju.